Gde ste ljudi, kako ide? Ste se vratili u džimove? Niste? Treba da se vratite. Trebali bi od sledeće nedelje polako. Mi vas čekamo, tu smo, poštujemo mere, zaštićeni smo, dezinfikujemo džim i u fazonu smo, čekamo da još popuste, pa da još pojačamo. Vidi trening za danas, ima da se radi. Prvi deo, zagrevanje, 4 runde, pa da pokažemo sve vežbe. 20 glute bridgeova za početak. Na podu si, stisnut je stomak, brada je blizu pupka koliko god je to moguće. Podižemo dupe direktno gore i ispuštamo 20 puta. Pa onda single leg Romanian deadlift. Radili smo ga pre neki dan, dakle noga i grudi kreću isto vreme, čak noga može malo ranije da krene. Idemo u pretklon, zadržimo malo, pa se vratimo. 15 komada po nozi. Pa onda 10 puta inchworm. Ovog puta ajde da idemo samo do most pozicije, da ne radimo sklek. Dakle, tu sam, zadržim malo, pa se vratim. Probaj da napraviš toliko širok stav da ne moraš da savijaš noge ili da to radiš minimalno. I poslednja vežba je 5 squat rotationsa, dakle tu sam, to je najviša vežba za torak, ali deo naravno da su i kukovi uključeni. Jedna ruka zablokira koleno, da se ne bi rotirao, i druga se okrene i stoji na 2 sekunde ka plafonu. Pa druga i tako po 5 na izmenično. Zagrejali smo se, onda imamo 5 super serija, 10 split squat po nozi, možete da se opteretite. Ja sam u svakom slučaju u fazonu da se noga podigne na nešto manje od ovoga, ovo je previše, ali dobro, kad pokazujemo ok, vežba je dakle za prednju nogu, sklapaš se preko kvadricepsa i vraćaš se gore. U suštini, kad se namestiš negde zadnja noga, to jest koleno zadnje noge bi trebalo da može da dodirne pod. 10 split squat po nozi, pa onda stavio sam deadlift ili od object pick-up. Kako to izgleda ako je deadlift, to znamo, tako? U donjoj poziciji otprilike leđa ili ti grudi mi zauzimaju ugao 45 stepeni u odnosu na pod, latovi su spušteni uz telo, isprsio sam se i aktivirao sam kukove, što je najbitnije, dakle nisam pravih nogu i sve iz leđa, nego sam ušao u kukove i podignem se gore, takvih 15 komada, ili ukoliko će biti od object, ja sad šta sam sve video za ovo vreme korone, šta su ljudi sve dizali, ono, diže babu i dedu. Možete, dakle, poređaš babu i dedu na trose i uzmeš i kreneš da dižeš babu i dedu sa trosedom. Ili ako hoćeš, možeš neku kutiju, babu u kutiju, a podigneš i tako dalje. U svakom slučaju, 15 nekih deadlifta, nekih podizanja. I onda, odmoriš se fino, vod, 3 vežbe po 30, pa po 20, pa po 10. Nismo mnogo ovakvih treninga imali gde imaš priliku da rikneš. U svakom slučaju, kada imaš da uradiš 30 sklekova, pre svega treba da ustanoviš svoju verziju koja ti valja. Ako ne možeš da radiš sa naslonjen samo na prste nogu, onda to radiš sa kolena. Imaš i varijantu da se podižeš sa kolena, a da se spuštaš sa prstiju. Ajde da pokažemo sve to. Dakle, osnovna varijanta, isprsiš se, ne daš da ti se podignu ramena i tu si. Druga varijanta jeste da se spuštaš ovako, nasloniš kolena, podigneš se. Spuštaš se, nasloniš, podigneš se. U svakom slučaju, ako ti otkažu grudni mišići koji nisu toliko veliki, treba će više vremena da se oporaviš. Tako da, ako možeš da uradiš u komadu 8-9, najbolje je da radiš 4-5, malo treseš ruke, pa opet 4-5. Stigneš do 30, onda radiš 6-10 skokova iz iskoraka ili 30 po nozi. Samo je bitno da si u mestu, da si u vinklu, ne da se ljuljaš, ne da skačeš sa prstiju prednje noge i ideš. Ne udaraš ovako nogo koleno kao ja, naravno. Ovo je za pokaz, možeš da se pomažeš rukama. 31, 32 i na kraju 30 skokova. Ovo je original verzija, ovo je neka malo lakša verzija i ovo je najlakša verzija. Završiš po 30, onda ideš po 20, onda ideš po 10. To je današnji zadatak. Želimo puno sreće i uspeha. Ako do sada niste, zapratite YouTube kanal, zapratite na Instagramu, uključite notifikacije na YouTube-u. Vidimo se sutra sa brojem 40, poslednjim treningom u doba korone. Ćao ljudi!